Niskotarifna aviokompanija Ryanair uvela je u zimski red letenja još jednu destinaciju iz Niša, a reč je o Stockholmu, saopšteno iz te kompanije. Redovan putnički aviosaobraćaj na relaciji Stockholm-Niš-Stockholm obavljaće se dva puta nedeljno u zimskoj sezoni letenja, utorkom i subotom. Do sada je Ryanair iz Niša imao redovan putnički aviosaobraćaj do Berlina, Bratislave, Dizeldorfa i Milana. Obeležavajući novi zimski red letenja s novom linijom do i iz Stockholma, Ryanair je omogućio kupovinu karata po ceni od 9,99 evra za period putovanja u januaru 2018. godine. Kupovinu karata po navedenoj ceni je moguće izvršiti do ponoći 19. novembra 2017. godine na sajtu kompanije Ryanair.